Zdravo, gledate 10. epizodu emisije Pčelice. Kao i ranije, i ovoga puta posjetili smo vrtić Leptirić u Lajkovcu i pitali mališane različita pitanja na koji su nam oni dali veoma zanimljive odgovore. Pogledajte šta su to bajke. Pa neke priče. Pa o nekim strašnim... Nekim strašnim likovima, nekim dobrim, nekim srećnim. O crvenkapi. Mama je rekla crvenkapici da ona baki donese ručak i ona je odnela. I Vuk je naišla tad kod bake i ona se I on se pretvorao kao da je bak. Bajke su pričanje. Crvenkapa ima crvenkapa. Ta ima priča i u toj priči se priča isto. Bajka je crtač. Koji hoćeš da pustiš epizodu, pustiš je i gledaš je kao legneš i da spavaš. Prič za decu. Pa moj tata i mama su jučer išli da kupe, pa nisu napričali, samo nisu celu knjigu. Poda, budovio sam poda. Pa ne mogu da se sjetim. Bajke su kao crtani. Pa može neke da bude lep, a neke nije. Bajke su kad mogu deca da čitaju u Ivici Matici. Ne, nije. Pa neki veliki, neki mali, neki najmanji. Pa imaju i u crtačima i u bajkama. I posla je pojao crvenkapicu i baku. U crvenkapi se priča, ima crvenkapa, Vuk i lovac i baka. U šumi ide kod bake. A moja baba samo stalno pričana. Pa kad spavamo. Ima kralja i princa i princezu i za toko su i vešticu mogu biti i baba roga neka, baba roga i mac kanina i jas malo kraljostvo i to je crtač. Filmovi neki za decu. Mnogo prasića, ali ne baš mnogo, nema baš sve isto, nego ima različitih životinja. Naprimjer, svinje i ovce i kuće i to i vukovi i to. Tači su kad mogu djeca da gleda. Mr. Bean. Mr. Bean se uvek oblače da bude Spider-Man. U Donjem Markovcu sam gledao Doru. Dora je dobra. Da, i čizmica, ali sad ona je ne valja, on je kradljivac. Ne, ali mogu filmove neke strašne na engleskom. Jesam, box neki, ali to je film. I bio je jedan čika krvav. Pa mi Pepa Prase. Ona tata ima veliki stomak i ima nos ovoliki. Ja gledam to stalo, da bi sam gleda bagere. A imam i štikle od moje tetke. Štikle crne ima i ono. Pa idem u njima kad obučem haljinu. Imam crvenu, neku zlatnu. Imam i suknje imam.
šta je to užina, pogledajte. Pa jelo. Pa dobro jelo da možeš da budeš zdrav. Ali ja imam puno bakterija pa sam zato bolestan. Pa puno bakterija imam. Pa niko znam. Lepo. Pa jer sam bolestan, znam. Tako da. I slinavim, kašljem i kijam. Jabuka i pomoranđa. Užine za jelo. Jedu deca. E, oni jedaju zato što kad ideju u vrtić. Užina ako legneš i spavaš i onda se probudiš. Onda ideš kući. Pa imaš tu hranu da porasteš. Nego moraju da se jede nešto, pa da se uniža, pa onda da spavaš, kad se sve to zaruši. To je gdje? Kodim ja sveta. Užina je kada neko i jede, pa može da se jede pasulj, garažak. Ne volim da jedem samo garažak. Užina je da se jede. Jel mi je, baba mi sprema neki crveni čaj. A banana, jabuka i breskva, limun, pomoranđa, mandarina. Pa ne znam koliko sati, ali znam da dobijamo. Nešto, ali tako nešto. Voće. I bude voće za užinu, za ručak bude nešto, ali ne mogu se sjetiti. Pa ja samo volim ceo dan paštitu. Volim ponekad jabuku, pomoranđu i bananu. Pa to lepo. Pa moji drugori i ja. Užinamo i polegnemo gdje spavam. Kada nešto jedeš? Bananu, jabuke. Kad bude sve, kad sve se pojedi, sve se uradi i onda jede se užina. Ako vas zanima šta su to zvezde i gde se one nalaze, ostanite uz nas. Ona visi na nebu, pa sija, pa ona stoji na nebu kad je noć. Noć je stvori. Zvezda na nebu pada dole. Zvezda pada na nebu dole. Zvezda na nebu. Zvezde su na nebu zato što da bi videla zvezde da bi sijale. Samo stoje i one... I ona padalica se obrati do dole, na teleskopsko, da vidi. Tako se bolje vidi. Zvezda je gore, stoje na svome mjesti, a pa na noć. Onda se zvezde sklone i pojavi se nebo i sunce. Onda kad se probudiš, ideš u vrtić i školu. Kad je na nebu i ona sija i vidi se, zato što je noć, nego je dan i vidi se oblaci. Jesam je vidio samo na nebu, samo okrug. To je ko druge zvijezde. Zvijezda je kada sije na mjesecu. Možda je izgleda na nebu je malo okruga. A u gore je zvijezdasta. Da, sanjala sam pa zvijezdu, a jedino kad sam gledala strašno nešto, kao gledam babu, onda sam sanjala to i sanjala sam da me je ubila. Ne, sanjala sam da me je ubila gledam baba, to je neka krvava baba i pocepana. Da, i ona je strašna. Nisam, samo sam... Sanja, to me je uspavalo.
ali sam se uplašio. Puno sam se uplašio. A braća, oni su, braća se nisu ni uplašila. Da, oni imaju 7 godina. Idu u prvi razred. Mogu da zamislim i kad spavam, a i kad sam buran i da sanjem to. Kada ča poraste veliki, dobro da me odvede na mesec. Pa on zna samo nešto priča, a to ne zna da priča, ja to znam. Može bude i bijela i žuta. Kad padne noć i bijela kad padne noć. One zvijezde koje su na nebu, one stoje. A koje su padalice, one se mrdaju. Nema kad je noć, one se vide, a kad je dan, ne vidi se. Ispune zvijezde koje djeca želeju. Ne, ali nismo ja i moja sestra nikad vidjeli. Ona ispunjava želje. Zvezda stoji na mjesecu i svijetli. Pogledajte šta je to sport. Pa nešto što treniraš. Igraš, košarka, bejsbol, fudbal, klizanje. Da, kad bude napunio 6 i 5, onda ću trenirati. Za Srbiju, za Zvezdu i za Želju. Auto. Ronaldo i Dybala igraju fudbal. Sport je balad. Išla sam otvorenog srca i išla sam na balet što ima natošenje za balerine. Sport. Sport može se trenirati i da treniraš fudbal i da igraš u takmičenju, možda da se na kickboksu biješ. Kad nešto radiš, fudbal. Igraju fudbal, ko da go on promijeni brojeve. Zankanje samo penis, bre! Tato igrao, sad ne igra. On ide na pravi tenis. Ja znam da radim špaku i da napravim most. Mama će me upisati na balet. Mogu da stojim na rukama. Braća igraju u železničaru, a to je znak želje. Da, kako se daju golovi i kako se brani. Da. Golman samo skakuće, samo skače i brani. I ima rukavice. Da, ima i kapiten. Kapiten je najbolji. Da, Ronaldo je kapiten. Ja nisam odavno išla na balet, ali mama me pripremila. Išla sam, ne idem više, a prestala sam tako. Balerine igraju. Lepo. Lupi futbol, oca moj brat, sute proba s loptu, a nije sute loptu kola, pade, onda pade. Ne, tata, to nemam u filmu. Moj tata samo ima jednu igricu, samo što je samo futbol, ali nema taka zvijezda. Kod mene. Hvala što ste i ovoga puta bili uz nas. Gledajte nas i sljedeće nedjelje.